Pozdrav gameri, u ovom veoma kratkom gameplayu pokušat ću da pređem ovaj treći level poznate igre Hitman Blood Money. Inače postoje šeme kako može ovo brzo da se pređe. Ja sam pratio na nekim inostranim sajtovima gde je čovek prešao ovo za nepunih dva minuta, tako mi se čini. Svaka mu čast, ja ne mogu toliko brzo, ovog moram da udavim. Ovako, znači gledam da što brže pređem ovaj level. Uvući ću ga unutra. Znači, postoje tačne šeme gde mogu svi leveli u ovoj igri da se veoma brzo prođu. Kao što sam rekao, na jednom inostranom sajtu, odnosno na YouTube-u, na jednom kanalu, ne na sajtu, izvinjavam se, sam video kako je jedan gamer uspeo za, mislim, za nekih dva minuta da pređe ovo. Moram ovako sada, malo mi je nezgodno, pošto sam ovu igru igrao nekada na PlayStationu dvojici, a sada sam na kompjuteru. Ovako, pokušavam da izazovem, evo ovde na mapi se vidi još jedan milicajac. Znači, ovde ova šema isto koju ja koristim nije loša. Probajte, uradite ovako. Znači, penjete se ovako na prvom spratu, morate da likvidirate upravo ovako makar dva ova policajca. Evo, moram je ovog da udavim. Možemo i njega da sklonimo, ali ja gledam da ovo bude, poenta mi je da bude što brže. E sad, ovde bacate ovu minu, odnosno ovaj eksploziv na koji se aktivira onim daljinskim upravljačem. Znači, kada likvidirate ovde ova dva policajca, onda moramo ovako pažljivo, i ovde vide se dve mete. I zašto sam bacio onu minu da bi im skrenuo pažnju? Evo, jednu metu likvidiramo, evo i drugu. Ovde sam spor sam, i sada idemo brzo da ih namamimo, da im skrenemo pažnju eksplozivom. Eto tako, i vidite kako su me oni sada, ovo, nisu posumnjali u mene. To je klasična klasična šema koja je ovako brza, ako baš hoćete da brzo pređete ovaj level. Evo, ja se nadam da će vam biti interesantan ovaj gameplay koji je kratak. Inače, vrlo je jednostavno da se ovo odradi uz malo vežbe, ovako malo da šenlučimo u znak pobede. Dobro, nisam nijednog civila povredio. Znači, uspeo sam, mislim da je za 4 minuta sam uspeo, znači, da pređem ovaj level. Znači, ne mogu da oborim rekord koji drži čovek. Znači, mislim da je oko 2 minuta, tako mi se čini. Čovek je koristio neku šemu gde ja ne mogu da je još provalim, neku putanju. I uglavnom to bi bilo to, hvala svima koji prate moj kanal, želim vam sve najbolje i prijatno.